mislim, meni neće biti problem da budem sa Slobodanom tamo. Iskreno nisam očekivala, stvarno nisam očekivala. Ne znam, nisam stvarno, mislila sam da će biti stvarno Ana ili Janjoš, pošto je bila priča po kući, pa onda kad smo mi svi ustali... Nazmi se ti, a što si se ozbiljila kad svi znamo da ti je drago? Pa drago mi je, ako je sa nekim treba da budem u izolaciji, da mi je okej, to je sa njim, ima tu još par osoba da nije sa nekim ko... I tamo će biti zanimljivo i kako se zove, kad si zabere, jedan od potrebka nominovan. Da, da vidite koji ljudi vam glume prijatelje, koji je njegovi strani kona tvojih. Opet ću ja mu duel, ja to već znam. Opet će ići u duel. Od vas dvoje niko neće ispasti, to je sigurno. Dobro, samo da Kija završi ovaj misao. Nisam stvarno to očekivala, ali nije mi problem da budem tamo sa njim. Ako mi je s nekim tamo prijatno, prijatno mi je sa njim, tako da što se tiče toga. Ali, naravno znam da će ići u duel, tako da... Ali eto, dobar protivnik. To je to.